danas su organizovani preventivni pregledi dojke u svim zdravstvenim ustanovama u Srbiji, tako je isto i u našem domu zdravlja organizovan ultrazvuk dojke. Preventivni pregledi su važni kako bi se zdravlje žena unapredilo, a ukoliko postoji neki, da kažemo, neki maligni proces, onda se u početnoj fazi da se pronađe. I znači danas ćemo raditi ultrazvukove dojki i za sve sumnjive slučajeve ćemo slati u Sremsku Mitrovicu na mamografiju. Koliko su žene uopšte raspoložene da dođu na ovakve preglede? Pa mogu da kažem da su raspoložene. Akcija je bila organizovana i krajem oktobra ove godine, tad je interesovanje bilo izuzetno veliko, a vidim da i danas ima zainteresovanih žena.